nastavljamo ceo video po top komentaru koji je napisan. A top komentar je bio: snimite jedan svoj običan dan. Prvo mi je bilo čudno, u smislu kao što ja snimam svoj dan. Mi često radimo daily vlogove da prikažemo manje više ceo dan, ali ne baš. Mi često snimamo vlogove gdje radimo nešto zanimljivo. To nije neki naš običan dan. A danas će biti jedan koji sigurno nismo do sada pokazali. U nekim trenucima naš život se totalno raspada. Dobrodošli u taj dan. Danas ima toliko stvari da se radi na ono... Odlično. Frizura, ovakvu frizuru mislim da niko nema. Pogledajte kako bi cijenila moju frizuru. Moja gora, tako da. 2 od 10, moja je 1 od 10. U zadnjih 15 dana nam se život raspada i previše stvari se dešava. Ako ste pratili vlog, maš vratno znate da nam je crkla veš mašina. Crkla nam je veš mašina. Bili smo na putovanju, nisam stigla da operam veš jer je crkla veš mašina. Lac je skakio na stvari neke, nisam stigla da ih operam jer je crkla veš mašina. I dalje nemamo veš mašinu, ne znam koliko već dana. Malo neke stvari smo oprali kod Vesića. I nismo, bukvalno nismo imali 10 minuta vremena da spremimo stvari. Nismo jer nismo kući, stalno nešto snimamo, nešto montiramo ovo ono. Ljudi, predstavljam vam naš stan. Nemoj pokazivati stan. Dario! Nemoj pokazivati stan. Užas. Mijenjamo stana i veš mašine sa Amilom. Bitno su ovi dječaci tako fini. Iako pravi nered. Iako će srećni, dobri, vidi. Pitanje, da li ćeš uspjeti da središ stan ili izmontiraš jedan video? 2 videa i da napravim ručak. Ako to sve uradiš danas i još snimeš ovaj vlog, kupit ću 3 kina. Kupit ćeš mi 3 kina. Samo će reći da je već 12 sati i boga mi kasnimo. Ajmo da radimo nešto cijel dan. Ako vam ovo godinu zvučalo nemoguće, ja trebam da izmontiram balkanske misterije. Nisam stigao se stuširan koliko mi radi, znači užasno, užasno, znači ja ne smijem to da kažem, sramota me. Ooo, Tron Independent Woman. Sada provjera da se sve kupila što je. Ili stavi frižider, to što je za frižider. Ajde, težak je život youtuberski. Aha! God se kupila namirnice i za čišćenje, ja krećem balkanske misterije. 4 sata snimka, što je dosta puno, a i nije toliko puno za balkanske misterije. A trebam još da snimim uvod i neke animacije, da napravim šta ne znam. Ja imam stvarno puno posla, ja ću se navratno sedim u stolici. Na balkanske misterije sam uglavnom nogu. Pa mi je teško i da šedam. I kad se umorim od montaže, pravim pauzu i tuširam se. Wow, kakav uzbudljiv dan. Kla, šta će biti tvoj današnji dan? Šta ćeš ti danas da radiš? Hoćeš da ručkaš? Sad sam spremio zvuk. Kreće montaža. Šta je da? To zašto smo okačili previše jakne ljenama, nisi slomila? Ne više deda kači. Reci mi šta je? Dolazi te danas za mraz. Ozbiljno? Nije hrana. Nešto što si mi jednom rekao da želiš. Frula. Bolje bi ti bilo da je hrana. Goca, zašto ne kažeš gledalcima koliko puta sam ja spremao ovaj stan ove godine? Ove godine ili kad smo se doselili? Ajde, kad smo se doselili. Nijednom. A bar 4 puta mi daje. Nisi nijednom. Bar 4 puta. Kad si došao i spremio cijel stan? Pa nekad stan nema 4 puta bar. Nis. Ja u kuhinju moram da sredim, da sredim cijel stan, pa opet da zapaljam kuhinju, zašto ću da kuvam, pa opet da sredim. Ja sam ti kupila poklon od tvojih para. Moj? Ti ću platiti. Samo nešto još da kažem. Ovo. 300 dinara. Ubrus. 300 dinara. Bolje bi bio da obriše grehe, brate. Dario, uzmi 1200 dinara. A jer je da mraz, stvarno. Nije da mraz. Ako do sad niste shvatili u klip... Ne, jasno, ne, ne možeš. Dobre, nemoj, propoj trenutak. Kaj si ti budala, bre? Jesam. Nisi očistila njegovu povraćku i stao sam u nju. Snimi povraćku, brate, gle ovaj nene. I gle, brate, povraćka. Ali nemam druge čiste čarape, to je problem. Eee, ne. Vidite, ljudi, kako se ja trenutno osjećam.
posao, džabac, kogu god da spremiš, oni mogu da napraviš veći nered. Kvadrat. Zašto radiš takve stvari? Pogled se hlad se trese kada mu je jako teško. Glumir zna da je kriv. Znaš da si kriv i treseš se. I bar je to odradio zbog pored ove opreme. Rapis, ti dobar kjer. Eto, to su naši svakodnevni dani. Kjerovi povraćaju po stanu i prave sranje, mi čistimo za njima. On se umiljava. I ne mi jako krivo. On nije hteo god, svi kako mu je žao. Ti žao te? Žao ti? Fuj. Pravo se nista s njim. To ti kaže. Možeš praviti neku dobru klupu. Šta imaš na umu? Pilatinu, pire i neku pecu. Malo se u pozadini čuje, ali ove mašine za pranje suđa zanemariti to i goca koja čisti. Rekao, aj već kada znaš ono što radimo svaki dan, da pričam malo o editingu, kako to funkcioniš, kako to izgleda. Znači, ja već kad snimam Balkanske misterije, ja napred moram da znam prilike gdje će ta priča da ide. Isto to pravilo važi za montažu. Sve klipove koje ostavim, ostale koje izbrišem, idem ka tome da ti klipovi idu ka tom cilju, ka toj priči. Montiranje mi negdje da kažem u tri faze. Prva faza je ubacim sve snimke i isečem samo bitne delove. I onda tek u sljedećoj fazi stvaram konkretno video, i to je možda čak i najteži deo. I finalna faza je ta kao treća, zadnja faza, to je ono glancanje. I tu, to može biti da po 5-6 puta pređem preko istog videa. Ali zavisi kad imate klip u satana, 6 puta ga pogledaš i mijenjaš stvari. 6 sati sam da ga pogledaš i još 6 sati da promeniš te stvari koje si hteo. Ajde vidim do koje ću faze danas dogurati. Za sada sam odradio 15% prve faze. Prošlo je negdje 2,5 sata. Moram uzeti neke noise cancelling slušalice, jer kad god goca usisava, ja ne mogu da montiram. Znači, pojem tog videa da ljudi upoznaju gocu. Šta ja radim toko dana? Da. Šta ti prolazi kroz misli kad kuvaš i tako to? Pa niš, slušam muziku. Htjela sam kažem da neću da snijem timelapse konja, zašto neću da otkrijem moje tajne konje. Ooo, imaš neko omljeno kranu koju spremaš? Uglavnom isto spremam sličnu stvar zašto Darija to voli, znači pilatinu mora bude neka vrsta pilatine, bijelo meso šta god, pire, krompir, supa će biti danas. Uvijek treba bude uz to povrće, međutim danas nemam povrće, tako da krompir će biti povrće. Što nemam povrće? Nisam kupila, zaboravila sam. A, ne, nema povrća. Dare, ne voli inače povrće. Ja svaki put moram da ovako uzem da vidim da je nešto pokvarano, pošto ja kad mirišem da je pokvarano, ja nemam dobar njuh, pa mora hladiti, gledaj. Da li je ovo pokvarano? Šta ti kažeš? Dobro je? Dobro je. Nemoj smarati hlad, znači, uglavnom ja montiram da je hlad mene smara s lopticama njegovim. Ajde, opust, tako donesem da moraš da zaradiš, neće ti da samo. Lavno je hlad upalio. Sada ću montirati jedno već 3,5 sata. Problem kod montaže jeste što konstantno ti je potrebna koncentracija. Sad kad me gledate, moj mozak radi sad na 10% snaga, čistroši se. Istrošio sam se sav. Sad pravim malo pauzu da jedem i smirim. Smaraš! Pravim pauzu malo da jedem da se smirim i napadam nazad montažu. Ubedljivo najbolji deo dana i mog života. Uvijek snijem za story. Aha, ajde. Kako to ovako izgleda iza kamera? Obično me god iznenadio. Ja sad ću morat na silo s iznenadio. Wow, meso, daj ga vamo. Evo ga ljudi, ručkem pravim pauzu od ovoga svega. Taste test. Taste test. Odličaj. Šak se gleda? Mislim najbolji kuver. 300 puta. Jedan jako bitan deo dana je odmaranje posle ručka. Uvijek oni dođu da spavaju sa mnom, uvijek. Moji dizajnici. Sad smo se ljudi odmorali jedno 10 minuta i slijedi najzabavniji deo ovog dana. Montiranje videa. Surprise. E vidite što mi imamo lijepog dizajnika, pogledajte ga. On se zove Kritis, jako izgledak. On je naš... On ne, ali izgledam ja još uvijek nosim samo jednu čarapu, ljudi. Nemamo nove čarape, morat ćemo na ruke da peremo. Hvala, tako ti živiš bez čarape. Uspjela se da spremiš sve? Uspjela sam, sad ću malo se opustim, jedno 10-15 minuta. Sad je goco, pola 7, ti želiš dva klipa. Oću, zašto nisu dugačka. Nisu balkanski misterije proglede. Boys, kakvi ste mi vi boys? Boys, ljubi boys. Evo kako mi živimo svoj život, znači spremam, kuvam, brišem za kerovima, snijemo klip, montiram klip. To je to, a? Nekad imam na putovanja.
Šalim se, nije. Kad ne radimo daily upload, ima neke dane da se na pod marmu chillujemo. Ja ću ovu novogodnu slaviti... Ja ću slaviti ko da je početak novog milenija. Ko da nije rođendan, brate. Ko da je rođendan, kriti su ko da je rođendan. Uff, sad će prošli nekih 8 sati kako montiram. Previše. Ne možeš biti skoncentrisan. Ja tek sad krećem. Ti tek sad krećeš. Da si stušira, možda malo dođem sebi. Nadam se da me Goca nije snimila dok stuširam, da nije ubacila snimak. Ja ljudi kad montiram imam ceo svoj setup, s ovim slušalicama montiram jako dugo i to su mi omiljene slušalice. Isto tako imam omiljen miš, omiljen ekran, računar nisam mijenjao ono. Namestio sam sebi šta mi odgovara za moj posao. Moglo bi se reći da imam ceo setup. Goca? Ja volim ovako da montiram. Ostavi me na miru. Goca, leži na krevetu, dobro, imaš setup i ti neki. Imaš miša i laptop. Laptop se čuje kao da poleće avion. Imaš krevet, to je tvoj setup. A ja sam, mi smo imali pre i namislio sam ti i monitor i sve. Nisi htjela to. Uvijek završiš na krevetu. Koliko ti ješ ostalo, kako napreduješ? Tek su počela. Tek su počela, no? Ukupno sam iskatovala 49 sekundi. Koliko je trebalo tebi vremena da postaneš dobar montažer da ti ja ne moram mijenjati klip? Znači ako ja sad montiram 3 godine, godinu i po sigurno. Godinu i po. Dođeš na neki nivu da imaš svoj stil i da ono montiraš redom. Šta ti god želiš da kažeš mladim ljudima koji žele da budu montažiri? Nemojte. Meni jako boli stomak, a kerujemo se piški. Ne mogu, ja sam umoran montaža, brat. Znači nemam snage da ih šetam, brat. Hvala, jer želiš? Baš sam te da si išetio s hladom, međutim kiša pljušti, brate. Hlad, pišaj brzo, pišaj buraz. Pišaj šta radiš, pišaj, brate. O, care. Obično ljudi, hlad. Uopšte neće ti ide nazad u kuću kad se šetamo. Međutim, lik je sad pišao i utrčao unutra. Znači, vuku me da se vratimo. Jesi smrzan? Pa da kišemo neku kabanicu, ti nabavim. Dva ujutru, ljudi. Normalno nisam završio video ni blizu. Kako je moj dan prošao? Jedan dan s Gocom, da. Moj dan je prošao tako što sam uradila 80% stvari koje sam htjela, jedna stvar koju nisam uradila, drugi klip. Tako osjećam se. Ništa od gira onda? Ne. Nije kasno da izmotriš. Dobro, ja ću jedno kupiti treći gira, ti isto ponudio četvrtog. Ne. Mislim, tuširao se, to nisam snimala. Da li smataš da ovo je jedan osnovan dan kao našem životu? Jest, običan. Jest, ovo je baš basic dan naš. Eto, što mi će ljudi biti zadovoljni s ovim klipom? Htjeli su to da gledaju, to ste dobili. To je to, na laku noć. Eto, direktno spavanje.